I znaš što je najgore? Što sam ja neko u afektu te opsuje. Kaže ti svašta. E, ja to ne radim. Bolje da... A ne znam. Ja znam ovo da ti kažem. Ja nisam naviko psovat kao vređat ljudi kao... E, ja to ne znam, na primjer. Ne znam da te vređam, ne znam da te psujem. Nije da ne znam, ali nisam naviko to. Ja nikad nikog ni uvrijedila, ni opsovala nicam. I onda prosto imam ta manu gdje ti kažem baš to, uvijek istu rečenicu. Ti, ja ne pre... To meni je poskitno. Paži ti čokoladu. Ma nema šta, bre. Top 3, samo La Miami. Ja više ne mogu pjesme naći. U kojim se mogu garantirat, jer ja znam da je to Lambo. To je Aventador, druže, to je špica. To su ti ona vrata ovakva i ne znam ti nija šta. Aj ti meni drugi Lamborghini navedi u pjesmu. Evo ti meni drugi Lamborghini, druže moj, drugi Lamborghini, ti meni navedi pjesmu, ja ti... Šta god ćeš? Ja ti kažem, meni je jača pjesma Bubi Corellija, Balenciaga. A ne mogu ja pa... Filip je, ko je? Ko? Aha, kad si, za koliko si? Mora samo pišat, Deniz. Za koliko si? Ajde, ajde. Samo kad ona završi da se popišam. Ona je ovakav vrata. A Balenciaga, prvo nokte nalakiraš, ispeniraš, našpikaš, naštikle se, nabijaš menca u Ferrari. Mislim, samo brutalni Ferrari, ali Lambo, Lambo. Dobro, samo što... Lambo, druže moj, me zanima. Ostalo mi ništa drugo ne zanima. Nije. Zola moj, ovo ti Balenciaga Ferrari. Pa će doći neki kurtončić pa će reći jem ga Ferrari, dobar, meni se sviđa Maserati. Samo me Lambo zanima, druže moj. Ne slažem se s tim. Ne slažem se da nismo imali... To ti je, vidi, to ti je ko u soft drinkovima, vidi. Može doći kokta, švec, peto, šesto, fanta. Kola je kola, druže moj! Mi nismo kola, mi smo kola, mi smo Rolex, mi smo Lambo za mene. Za mene smo mi to. Jesmo u generaciju. Ma, za večeras. Pričam za večeras. Jesmo mi sve to. Nemam šta vam pored. Ali ja ti kažem da je danas... Pored, staviš poređenje. Mi smo i Rolex, i Lambo... Znaš kako ti, ajmo druga stvar. Evo, fast foodovi, ovaki onaki burger, koji je najjači? Peto restorani. Koji god kažeš najjači, mi smo ti. Uvijek prestižno! Za mene smo mi to! Uvijek je McDonald's! Mi smo večeras bili McDonald's! Mi smo za mene večeras bili McDonald's! Mi smo danas bili Burger King! Ne može, ma kak' je biga, druže. Mene Bog ne može uvijeti to. Ajde, dođe po cigara, ajde. Ajde, dođe po cigara. Govorim ovako, govorim kao najbolji nastup i sve. Da, došao sam ozbiljan, sada sam došao ozbiljan da nastupam ovo ono. Ne, neće proći, najbolja neće proći. Izgleda ga moraš budala biti. Moram pitati za svoj stvar. Izgleda moram budala. Pa dobro, ne kažem za pobjedu. Ne moraš, moram biti budala gore skakak. Go tamo. Carski, te vrat, cijeti. Još išao si ovako. Aj, molite, brate, poslu čovjeku. Izvim. I kao ne znaš ko je WC, joj, fore te. Nisam znao majke mi, nisam vidio, još ti kažeš tvoja bivša, koja? Ja ih imam više uvijek, imam bivših koliko hoćeš. Nizde, samo da se popišam. Dene, kapija. Šta tražite tu? Šta roviš tako? MP3.